Pozdrav, dragi moji. Evo, želim nešto sa vama da podelim. Malo onako šašavo, ali eto, prosto mi dolazi kao podeli, pa sad ko kako o tome šta misli, to je njegovo, ali tako? Šta je novo? Imam nove nokte. Ja sam nekada bila, pre nekih 15 godina i 20, poslovna žena. I jako sam bila da se pokažem, da se dokažem. Magistar ekonomije, vrlo važna informacija. I želela sam onako da postignem neki veliki uspeh i onda sam tako bila poslušna. A ako si poslušan, nigde nećeš stići, ali to je sad neka druga tema. I pošto nigde nisam stigla, pošto sam se zaglavila, onda me to odvelo na duhovno putovanje i mnogo godina sam radila duboko na sebi, bar nekih 10 godina poslednjih intenzivno sam radila na unutrašnjem svetu i bila sam prilično povučena od spoljašnjeg sveta i nisam uopšte, da kažem, vodila računa kako ja spolja izgledam, jer mi je to nekako bilo potpuno nevažno. I sve do momenta dok nisam pronašla sebe, Boga u sebi i ko sam ja, zaista. I sada kad sam zaista pronašla sebe, sada imam potrebu da se vratim u materijalni svet i da pokažem ljudima kako to izgleda kada živiš iz duše. I onda sam rešila da se malo doteram, jer sam shvatila da ambalaža je nešto što ljudi prvo vide i što privlači naše oko. I onda sam imala želju već duže vreme kao hajde da namontiram te moje nokte. Zašto je to tu sad uopšte bitno? Zato što šta hoću da podelim sa vama? Ukoliko želite da nešto, da osjećate da želite negde nešto da izrazite, negde da stignete, nešto da postignete, da krenete od nazad do momenta gde ste sada. U smislu, gde sebe vidim za 5 godina, obuci se tako i onda sve ostalo prilagodi u svom životu uz taj neki standard i onda ćeš zaista to i postići. I na takav način ja osjećam da deluju na mene ovi nokti jer mi ne daju da malterišem, gletujem, krečim po kući, ono što ja volim da radim. Ali osjećam da zaista je vreme da se fokusiram na neke važnije stvari, da delim znanje koje imam i da će to biti nekako korisnije za sve vas i za ljude oko mene i da se onako bavim sa onim čim se zaista trebam baviti, što osjećam da dobijam od gore i što je tu za deljenje. Eto, ne znam za koga je ovaj video danas specijalno, ali uzmi ono što je za tebe. Ljubim.